Da li mislite da je u redu ovo što govori gospodin Dačić? Pa naše ljude bacaju u more iz Splita kada dođu na letovanje. Gospodine Dačiću, ja sam Srbin, ja sam naš ljud, Dušan iz Beograda i već mesec dana sam u Splitu i niko me još uvek nije bacio u more. A do pre mesec dana nisam nogom kročio u Hrvatsku upravo zbog ovakvog sejanja mržnje kako radite vi, gospodine Dačiću, i drugi poput vas koji se nalaze na tako visokim i odgovornim pozicijama na kakvoj se vi nalazite. Pre mesec dana me je kontaktirala devojka iz Splita, Lucija, rekla mi je da gleda moje TikTok videe i da bi mnogo volela da dođem ovde, da se upoznamo. Otkad sam došao, ja kao Srbin, nisam doživeo ništa osim neverovatnog gostoprimstva i dobrote hrvatskog naroda. Prošle nedelje sam išao kod njenih na ručak i njen otac je doveo sina da me upozna i rekao mi je da jednog dana kada ja budem imao svog sina, da bi voleo da ponovo dođem ovde i da se opet družimo. Hrvatska je jedna prelepa zemlja, isto kao i Srbija. Za ovo kako mi živimo danas u Srbiji nisu nama krivi ni Hrvati, ni Albanci, ni Španci. A sad imam jedno pitanje za sve nas Srbe. Ko je glavni krivac i ko je odgovoran za ovo što je naša Srbija potpuno upropašćena? E pa ja mislim da je to upravo onaj koji nam maže oči i koji svaljuje krivicu na Hrvate.